čuveni trener. Ja moram da kažem da su moji prethodni gosti, kada sam rekla da ćete vi biti trener, bili oduševljeni. I rekli su da će ovo biti jedna od najgledanijih emisija, sigurno. Pa budite ubeđeni, evo sada u vašem studiju ponovo pozdravljamo sve gledaoce. I jedna od najvećih priznanja u mom radu, 2007. dobio sam, ovo je pozlaćena plaketa, jeste da je metal. I to je meni najveće priznanje koje mi je uručio gospodin Vlajko Vlahović, inače sekretar Sportskog saveza opštine Odžaci. A da se nadovežem odmah na ovo vaše pitanje što ste mi postavili, svima je drago da se susretnu sa mnom. I najveće sudije, i najniže, i najmlađi igrači, i najstariji igrači, svi traže savjet od mene. Kako da se bore kroz život? Teška ekonomska situacija. Ja njih uvek učim i dajem im savjet da se bave sportom, jer sport je nešto najlepše na svetu. Evo, ja sam 55 godina u fudbalu i moja karijera je jako duga. Ja se nadam, ako me ovako posluži zdravlje, da bar do 70. godine ću biti trener, ali naročito mlađih kategorija, jer ta deca su fleksibilna. Njih kad naučiš kako se igra fudbal i kako se brane boje jednog kluba u kome bitišeš, znači, mnogo poštovanja imaju prema meni. Recite mi, da li ste u početku svoje trenerske karijere bili isto ovako temperamentni kao sada? I od kada je to počelo uopšte? Pa to je počelo davne 70. godine, imao sam sina godinu dana, 69. godine mi je sin rođen, pošto je gospodin Joca Anđelić napomenuo da imam i sina, Snaju, dve unuke zlatne, nek su žive i zdrave i moja i sva deca. Eto, ja najviše na svetu, opet ćete čuti od mene, najviše volim omladinu, zato što i oni mene vole i poštuju me i onda ja još više emocija dam da oni shvate da ja njih obožavam, da ih gotivim, kako kažu Slovenci. Dolazili su ljudi iz Slovenije, konkretno kod mene u kući, da dođu da me snime, da vide, ne mogu da veruju da je to jedna legenda, i dolazili su sa puno i samopouzdanja, hoće da se pozdrave sa mnom. I među njima je dolazio čovjek iz Danske, iz Norveške, iz Holandije, iz Argentine, zovu me u Englesku da budem gost Evertona, ali verujte, ja sa ovih 18.000 koji imam penziju, teško izaći na kraj. Opet vam kažem da je jako teška ekonomska situacija. Ja sam sigurna da je tako, ali ima vremena da se tu nešto i promeni, pa evo možda i ova naša emisija delimično pomogne da se tu nešto popravi kada je finansijska situacija u pitanju, ali ono što je ovako mene najviše iznenadilo, hajde da kažem, ali dovoljno ste rekli u prethodnom periodu, pa sad znam da je tako sigurno. Vi to najviše volite i radite iz ljubavi i vama, makoliko novca verovatno ponudili, to nije ono zadovoljstvo koje vi imate kad se sa tim dečacima, je li tako? Upravo to. Je li tako? Ali bi ja ovim putem ponovo preko vaše televizije apelovao, pogotovo za mesto gde ja živim u Ratkovu, da pomognemo toj deci njima dati neku loptu, shvatate, radi se od petlića pa do omladinaca, u stvari i do prvog tima. Bilo bi mi drago da mi reklamiramo ovu vašu televiziju, da vi date po neku majicu, opremu na kojoj će biti reklama televizije. Evo ja imam jednu ideju. Vi sa vašom ekipom dečaka na proleće dođete u Šabac, mi organizujemo jednu prijateljsku utakmicu sa jednom od ekipa ovde kod nas u Šapcu, napravimo jedno lepo druženje, snimimo i vašu decu i vas i ujedno pronađemo nekog ko toj deci može da pomogne, evo, u smislu nekih majica ili nešto, napravit ćemo već neku akciju. Jeste, slažete? Divna ideja, zaista. Izvoli, gospodine Đelić. Da, mi smo se tako malo dogovorili da on pokuša ovim gostovanjima da animira javnost, onako skromno kao što je i čovjek skroman u životu, da malo se pomogne sportu u Srbiji i vam u Šapcu i malo i sitnim selima i kao što smo mi tamo u Ratkovu. Koliko može, pa nešto sitno, eto je vaš poziv lep da se dođe u Šabac na proleće kad malo sunce ogreje. Jeste, jeste. Se družimo, pa ćete vi doći možda i kod nas po pozivu. I uvijek je lepo nekog novoga sresti i družiti se i... Sigurno. A ja sam zaista sigurna da će Šapčani i tekako biti presrećni da dođu i da vas vide na delu, kako ja to volim da kažem, na fudbalskom terenu. I to će ovako biti jedna prava manifestacija i budite sigurni da ćemo mi uraditi naš deo posla. Ja sam sigurna da ćete se vi odazvati našem pozivu. Pa meni bi bilo drago da nas neka od ekipa iz ovog dela Šapca pozove.
Ja sam tu, imam jednoga ispred mene koji je malo stariji, u stvari on je igrač, a vrši funkciju sekretara, Đorđe Gvozdenović, znači njemu ćemo se obratiti i doćemo da odigramo jednu prijateljsku utakmicu. I bit će uzvratna utakmica istog momenta ili u toku tog meseca da dođete vi sa vašom televizijom da snimite jednu utakmicu konkretno prvenstveno, da vidite te omladince kako igraju. Naravno, bit će nam zadovoljstvo. Naravno, izvolite, gospodine Anđeliću. Inspirisan ovim njegovim događajima i vatrolomijama po terenu, ja sam pre jedno par meseci otvorio sajt u Ratkovu. Mislim, otvorio sam sajt i ko želi da pogleda ovog gospodina, osim YouTube-a, to ja normalno postavljam na te videozapise, može da pogleda na mom sajtu i da nađe još mnogo zanimljivih stvari. Između ostaloga, jednog čovjeka koji priča i peva od pozadi perfektno, znači nije bitan jezik, nije bitno šta, bitno je samo da mu se kaže, on to momentalno unatraške da. Otpeva ili ispriča. To je Ožegović Aleksandar iz Ratkova i još mnogo ima bisera poput gospodina Stanovića i tog Ožegovića, pa eto, koji se interesuje može da pogleda na mom sajtu, a moj sajt je www.joveta-ratkovački-poštar.com. Dovoljno samo ukucati Ratkovački poštar u Google-u i eto nas, eto gospodina, eto Ožegovića. Evo, poštovani gledalci, čuli ste naziv sajta gde možete pogledati dosta klipova, čak i oni koje nema na YouTube-u, je li tako? Da, tu ima dosta mojih putovanja po Albaniji, tu je onda Auschwitz u Poljskoj i tako, baš ima lepih stvari da se pogleda i mnogo lepih i naučnih emisija, a i malo humora i veselja. I muzike lepe i tako da je sve... Sigurno. Recite mi još ovako, pošto bližimo našu priču u kraju, gospodine Stevanoviću, da li vas vaši klinci, kažem vaši klinci, naravno mislim na vaše dečake iz kluba, imitiraju posle utakmice i kako vi to prihvatate? Pa verujte mi, ovog puta ću vam reći pravu istinu, ali ja sam čovjek u godinama gde nema potrebe za nekim dokazivanjem. Posle svake odigrane utakmice oni mene dignu u nebo. To možda vam potvrdi i snimak više puta i oce koji je snimao to, publika, oni zaneme kad to deca urade. Srećete, nemate puno kilograma. Da, pred svaku utakmicu koju ja sam uveo to pravilo, zagrle se u krug i jedan od njih pita za koga. Ranije ja, dok nisam stekao popularnost, ja sam ulazio među njih i onda ja viknem za koga, oni viknu ili za Limenog ili za Radnički. Aha. To je jako lepo i to dovoljno govori o njima i o vašoj vezi prisnoj, koliko im vi značite kao trener i naravno njihov klub Radnički. Rekli ste, to se uči onako od malih nogu, kako se brane boje jednog kluba. Ja sam sigurna da je tako, s obzirom da se i ja bavim trenerskim poslom, samo u rukometu ženskom, tako da nekad uhvatim sebe, pa onako na iskušenjima, ali relativno kratko, naravno, upravo taj način ponašanja, šta i kako, onda pogledam vas nekad, pa kažem, Bože, ja ću možda jednog dana isto tako reagovati. Da, pa trebalo bi tako da bude. Čovek koji voli fudbal ili osoba koja voli fudbal ili sport kojim se bavi trenutno, vi kažete da se bavite rukometnim pozivom, trenerskim, znači, imate volju za taj posao i radite ga svesno. Ako nemate emocije, onda nema ništa ni od posla. Ako emocije ne pokazujete, onda i to nije u redu. Pazite, svaki pedagog prenese svoje emocije, ali ne prenese ih dovoljno, kako vam ja rekao, nego nešto se ustručavajući. Pazite, ja na terenu mogu da vičem i da pokažem svoju nervozu i nezadovoljstvo, ali nikad u životu nisam opsovao dete, konkretno ili omladinca ili prvotimca, nije bitno. I ovim putem nisam vam još rekao da sam bio i trener fudbalskog kluba Tekstilac. Tamo sam trenirao celu kompletnu školu fudbala, znači od petlića do omladinaca. I tamo sam imao izvanredne rezultate. Fudbalski klub Tekstilac je inače moja ljubav i moja budućnost. A kako sam se zadržao u Odžacima, u Ratkovu, ja ni sam nisam svestan. Najviše, na svetu najviše volim Fudbalski klub Tekstilac iz Odžaka. I ovog puta pozdravljam predsjednika Zorana Ćirića i sve one koji rade u interesu Fudbalskog kluba Tekstilac od velikog Limenog. Recite mi, da li ste vi nekad ostali bez glasa posle utakmice? Nikada. Pazite, ja sam radio u pogonu, ovo je sad malo ispiranje nekih reči, mislim sam sa sobom kažem. Ja sam radio u pogonu gde je bila velika buka. Tu su radile mašine,
tresle se, radilo se na presama, na... Bio sam i vozač viljuškarista i tu je bila velika buka. Da bi ja dozvao mog kolegu, ja moram jako da viknem po imenice da zovem osobu koja bi mi trebala u tom datom trenutku. I tako da ja evo i sami vidite da sam... Tako da ste svoj glas dobro ovako... dali ste dobru potporu za trenerski poziv. Ali recite mi, molim vas ovako, šta vam je najveća nezgoda na fudbalskom terenu? Je se desilo nešto da pamtite kao neku nezgodu, ne znam, da ste se okliznuli, pali ili nešto? Pa, desilo mi se jednom prilikom, evo to što je rekao i gospodin Anđelić, jer nisam bio pripremljen, jer meni su razbili gornju vilicu ne sportski radnici, ne fudbalski radnici, neću da imenujem tu osobu, jer je u Skupštini Srbije i poznata je ličnost. I jednom prilikom, kad sam hteo da dozovem upravo Filipa ili Dragana, meni je ispala gornja vilica i ja se ne stidim toga. Ja nosim parcijalne vilice, ja sam čovjek 62. godina. Nema nikakvih tajni, znači treba i to doživeti. Bilo mi je neprijatno zbog samog snimanja, jer sam ja znao da će jednog dana ta priča postati aktuelna, a i same moje unuke se stide toga. Kaže, čime se budala ponosi, pametan se stidi. Ali šta da radim? Šta kaže gospodin Anđelić? Nisam mislio konkretno na gospodina Anđelića, nego na tu situaciju koja se to... Naravno, razumela sam. Mislim na nezgodu koju ste vi snimili. Da li je to i po vama? Jeste. Jedan biser, a jedan biser što ima još, to bi se čuvao nekako za kasnije, za YouTube ili da pustimo to. To će sada biti možda nešto spektakularno. Recimo, za Novu godinu, za neku emisiju, baš će se ova javnost sportska i ovdje kod vas i mislim u celoj Srbiji oduševiti s tim snimkom. Neka to bude mala tajna, a samo malo da napomenem, ako imam vremena, pošto puno putujem i dosta snimam i radim, i družim s omladinom u mnogo gradova, u Novom Sadu, Beogradu, po Srbiji i dalje, čak i u Slovačkoj, sam doživao na ulici da deca viču preko puta, ej, Dragane, Miloše, Filipe, zaista mnogi ljudi i čak i neki direktori imaju njegove klipove u telefonima. Pa je tako i direktor televizije, direktor Mlekare u Subotici, nas je pozvao da snima jednu lepu reklamu i on ima njegov klip kod sebe. E sad, ta reklama će biti malo smešna, da li će gospodin da pije jogurte, da li će da ga mažu pavlakom, nešto će napraviti smešno, uglavnom bit će i na televiziji, u reklami za Mlekaru u Subotičku. Sjajno, pa evo sjajno, ja rekoh, sigurno će tu biti još poziva i posle naše emisije, a ono obećanje ostaje i to ćemo se dogovoriti zaista da napravimo jednu lepu saradnju. E sad ovako, imali nešto što biste vi rekli, a ja eventualno nisam mogla da, ili nisam uspjela da vas pitam, a da je jako interesantno? Pa evo za vaše gledalce televizije AS, bit će najinteresantnije, ja to do sad nisam nikome pričao, dobit ću nagradu za životno delo od gospodina Vlajka Vlakovića. Svake godine se određuju sportisti godine i sportski radnici i radnici za životno delo, među kojima sam ja pod brojem 1. I nadam se da ću dobiti to veliko priznanje. Evo, to dovoljno govori, apropo one naše prethodne priče, vama je to najveće priznanje, novac bude pa prođe, ali opet kažem, sav taj vaš rad koji ste uložili svih ovih 50 i koliko godina, sigurno sam da je ostao primećen i to je najbitnije, pa čak iako je jako malo, odnosno nikako bilo novca. Ali, nažalost, takvo je vreme, nekad je bilo bolje, sad opet nešto malo lošije, ali naravno nadam se da će opet, kažem, neko čuti i videti sve to i pomoći vam i u tom nekom materijalnom smislu. Gospodine Anđeliću, meni ne preostaje ništa drugo nego da vam se zahvalim i da vas zamolim da i dalje budete ovako pod budnim okom kamere kada je u pitanju gospodin Svetislav, da nas obradujete novim snimcima, a mi smo tu uvek da pomognemo sa ove naše strane, naravno. Drago mi je da sam zaista pozvan od vas, od grada Šapca, grada na Savi, grad ljubavi, grad dobre narodne muzike, grad Ljubavličića, Merime Njegovin, Šabana Šaulića, svih tih majstora i mahira narodne muzike, koje ja obožavam iznad svega. I zaista sam se prijatno osjećao ovdje kod vas, nekako spontani ste svi. Hvala vam. I bit će prilike za novo druženje. Kad bude nešto novo, ja ću vam poslati to na vaš mail. Nadam se i dalje druženju i velikom hvala svima. Sigurno. Gospodin Svetislav voli narodnu muziku. Obožavam. Jel pevate nekad sa svojim igračima?
Kad god pobedim, uvek zapevamo. Aha, koja vam je omiljena pesma? Ajde da ja sad ovako malo. Uvek sam voleo pesmu i pesma moje mladosti, kad god pobedimo, jer sam igrao sa mnogim poznatim igračima, među kojima je bio i najpoznatiji i pokojni je Božičić neki, Rade, neko mu je laka zemlja, kada evo da ne završimo takvu emisiju. Znači, kad god smo pobedili dok sam igrao fudbal, i ja sam tu tradiciju nastavio i preneo sam nove omladince koje vodim, a to je pesma Moj golube. Mm-hmm. A jel biste vi malo zapevali sad nama? Pa sad, pa što da ne za kraj, da, pa nek bude tako. Malo i pa sigurno, karaktera. Zašto? Par ovih rečenice, jel može? Pa može. Ajte malo. Moj golube, moj golube, ne padaj mi na maline, goro zelena, ne padaj mi na maline, ružo rumena. Bravo, sjajno. I za kraj samo kako ono, Dragane? Dragane, Stefane, Filipe, majstori moji, omladino moja, najbolji smo na svetu. Bravo, bravo, evo, svaka čast. Poštovani gledaoci, ja se nadam da ste zaista uživali večeras sa našim gostima. Još jednom vam se najsrdačnije zahvaljujem što ste iz Ratkova stigli ovde kod nas u Šabac. Imaćete prilike da na fudbalskom terenu vidite gospodina najpopularnijeg trenera od 2009. u svetu, sigurna sam, gospodina Svetislava Stevanovića, zvanog Limeni, je li tako? I njegove igrače Dragana, Uroša, Filipa, Marka i sve ostale u Šapcu, a onda ćemo ih ovako svi zajedno pozdraviti na sportskim terenima. Još jednom hvala što ste bili gosti večeras. Hvala. A vi pošto